Da solitarne pčelice više ne bi ulazile u različite cevi ili napuštene filtere i tajmere, ovoga puta ću im napraviti kućicu i to od pritki, od bambusa, štapova koji su upotrebljeni da dok su bile male sadnice budu fiksirane, a onda eto te pritke, odnosno bambusi su se primili, oživeli i nastavili da rastu, što je sada odlično jer mogu s vremena na vreme da ih iskoristim za različite namene, između ostalog i da oni posluže kao budući apartmani upravo za ove divlje pčele. S jedne strane je rupica, idealno za apartman, s druge strane je ovde zglob, pa je zatvoreno i tu neće biti promaja. Različite dužine će biti s obzirom da se razlikuje dužina između ovih zglobova, ali potpuno je nevažno. Znači ono što ću pratiti je taj ritam zglobova jer su mi oni u stvari zadnja strana ovog stančića za divlje pčele. Pa moram da im doteram fasadu da bude lepa, da ne bude ovako ruinirana. Ovo će biti rustično vezivanje, ali važno je da sve stoji na mestu. Neću da ukucavam ni u kakve daske, ništa, samo ću probati ovako na dva mesta da ovo privežem kako bi bilo dobro fiksirano. Neke će imati jednosoban, neke dvosoban stan, ali sve je to relativno. Nadam se da će svaka od ovih pčelica naći svoje mesto upravo u ovom ovde nasilju. Umesto nekih komplikovanih akcija i poduhvata, ovako između dve grane, to je vrlo čvrsto, fiksirano, deluje stabilno. I nadam se da će im odgovarati, da će se ovde uskoro pojaviti zujelice.